Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate emisiju Aktuelnosti. Peti dan traje intenzivna policijska potraga za 27-godišnjim mladićem iz Splita. Od jutra su se u potragu za njim priključili i ronioci. Poslednji put Matej Periš viđen je u noći između 30. i 31. decembra u klubu Gothic, gde je tamo određeno vreme proveo sa svojim drugovima, a negde oko 2 sata posle ponoći Mateju se gubi svaki trag. Večeras na tu temu, ali trudeći se da ni na koji način ne ugrozimo dalji tok policijske istrage, razgovaramo sa našim gostima u studiju večeras. Sa nama su Gordana Mišev, ona je stručnjak za bezbednost. Dobroveče i dobrodošli u emisiju Aktuelnosti. Drugog gosta predstavit ću kao čoveka koji je spasio na desetine života. On nije policajac, on nije doktor, ali je mnogo dobar psiholog i višegodišnji je alas Renato Grbić. Renato, dobroveče i hvala vam što ste ovdje. Hvala što ste nas pozvali. Gordana, pre samog ulaska u studio čitamo već 5 dana što po beogradskim portalima, našim portalima, što na regionalnim portalima čitamo o ovom slučaju nestalog mladića. Pre samog ulaska u studio imala sam prilike da pročitam i izjavu njegovog oca za jedan beogradski portal. Čovjek je potpuno očajan. On kaže da 3 dana po dolasku u Beograd spava sa jaknom svoga sina koja je ostala u tom klubu. Također, ono što je poslednje izjavio jeste da je imao kontakte sa njegovim prijateljima koji su došli iz Splita sa njim ovde u Beograd. Kaže da su i oni u jako lošem psihičkom stanju, a najnoviju informaciju koju imamo jesu da su upravo ti njegovi drugovi koji su sa njim došli iz Splita bili i na policijskom poligrafu. Hoću vas pitati koliko bi ta izjava sa poligrafa mogla možda da preokrene dalji tok policijske istrage? Pa, to je normalna policijska procedura. Znači, to su osobe koje su posljednji put bile u kontaktu sa njim i koji mogu da posvedoče o tome šta je radio unazad nekoliko sati. Ovde, pored te rekonstrukcije događaja i motiva zbog čega je on izašao i šta se tačno desilo, jako bitno njihovo svedočenje. Ono što je simptomatično, a to je da su to drugari koji su primetili da njega nema u 2, kad su otišli kući primetili da ga nema, a prijavili su tek u 6 poslepodne. Znači, sigurno da na poligrafu... To se izgubilo dosta vremena, a kada pričamo o nestancima, svaki minut je dragocen. Svaki minut je jako dragocen, pre svega da bi se uzeli kamere, da bi se ispitivali ljudi koji su bili u kafiću, možda je neko bio napolje, mogao neko nešto da vidi, da se odmah odreagovalo, moglo i brzinski da se odreaguje i da se bukvalno svi iz kafića odvedu na saslušavanje. Moguće, vrlo je moguće da je dečko izašao, a da oni nisu primetili, to je moguće, ali sve ostalo, ja mislim da oni imaju dosta toga da objasne šta se tu dešavalo, šta se desilo, jer neko ne izleće tek tako bez jakne i trči po Beogradu. Da, i rekli ste, imate neke moguće scenarije koji bi mogli da uđu u neko razmatranje. Naravno, bez kraja policijske istrage ništa ne možemo da kažemo da je potpuno tačno. Renato, hoću da vas pitam, čini se da je policijska istraga sa kopna prešla na reku, budući da su od jutra uključeni i ronioci. Sada, vi jako dobro poznajete beogradske reke. Kakva je Sava? Pa Sava je jaka i moćna kao i Dunav. U zadnjih 5-6 dana voda je došla oko metar, metar i po, što znači da nosi bukvalno sve pre sobom, valja granje, ogromne panjeve. I temperatura sigurno nije više od 5 stepeni. Temperatura 4,5 stepena otprilike do 5, tako da telo na toj temperaturi zna se kako reaguje, hipotermija, isprazavanje. I to teško ko može da podnese, ni najjači sportista, ni najjači čovek. Znači, ne može dugo da ostane u toj vodi, jer bukvalno kao snežna smrt, kad vas sneg dohvati, kad padnete, spavati bukvalno. Da, i mnogi su upravo, kada su govorili o Mateju, upravo u tom smislu govorili da je on jako dobar sportista, jako je dobar plivač. Također, on je iz Splita, dakle, odrastao je na moru. Velika je razlika između mora i reke. More i Dunav su nešto veliko. More bukvalno stoji dok ova reka moćna teče, nosi sve pred sobom. Znači, ja sam svaki dan sa bratom mojim u Čamcu, ribarimo od ujutru do uveče, znači to ispred nas valja granje, panjeve, stvarno nosi mnogo. I mi gledamo i pazimo i osvrćemo se i gledamo svaki dan. Rečna policija i žandarmerija je uvek, znači svaki dan ih viđemo da su od ujutru do uveče su u pokretu, obilaze te usidene barže gde su panjevi onako sve nabacani, da se tu nešto nije zakačilo, pa u obalu traže, tako i mi isto prolazimo, gledamo. Ali kažem, nažalost, daj Bože da je ovo sve samo jedna ružna priča, da se ovo sve svede na nešto lepo i da proslavimo taj život, da je dečko stvarno otišao negde, bili bi svi sretni da se završi ova agonija traganja, ali ako je upao u vodu, to su već male šanse da... Da, i svi smo nekako u poslednjih 5 dana uključeni u sve ovo. Kažem, opet zaista trudeći se da nikako ne utičemo na policijski tok istrage, ali zaista i neke spekulacije i dezinformacije mnogo štetno da utiču, vi to najbolje znate. Ja bih zaista apelovala na medije, molila da imaju barem zrno empatije prema porodici i šta porodica prolazi. Dosta je nekih senzacionalističkih naslova koji baš i nemaju veze sa tekstom i malo više zbunjuju narod nego policiju. Policija zna svoj posao i zaista se poštuju sve procedure što se tiče nalaženja nestalih. Ono što bih ja naglasila, po pisanju medija, opet nemam ovde predmet, postoje neka 3 moguća scenarija. Prvi jeste da je on zaista hteo da ide do toaleta, izašao napolje, okliznuo se i završio u vodi. Ono što o tome Renato mnogo bolje može da kaže. Upravo gledamo i taj snimak gde se vidi muškarac koji trči oko sat vremena. To je taj drugi scenario koji je koliko ja mogu po rečima njegovog oca koji je opet dao izjave za novine, najverodostojniji. To je da je on trčao. Dalje on možda bio nešto razočaran, možda se posvađao i tu sad svedočenje je jako važno. Pa je tražio taksi. Kako vama deluje ovaj muškarac koji upravo sada gledamo, za koga je potvrđeno da jeste Matej Periš? To je ono, vrlo je čudno. On je pokušao da zaustavi taksi, taksista vozi oko novogodišnje noći alkoholisane ljude. Njega iz nekog razloga nije hteo da primi. Jako je čudno njegovo ponašanje pri tom trčanju. I to je čak i otac njegov primetio da to nije ličilo na njega. Ja sam iskreno rečeno prvo mislila da je možda pod dejstvom marihuane, ali plašim se da po priči prijatelja i poznanika da je tu u pitanju možda i neko opojno sredstvo. Ja već mesec dana upozoravam da je bezbednostni rizik za vreme novogodišnjih praznika, pogotovo posle korone kada su bili noćni klubovi i kafane zatvorene pa su ljudi željni izlazaka i provoda, da će biti mnogo rizičnije nego ranije. Tu se mnogo više koristi alkohol, tu se mnogo više koriste droge i dolazimo do takve situacija. Prvo pogledajte samo koliko saobraćajnih nesreća zadnjih dana, nestanaka, tuča. Znači, bezbednosni rizici su ogromni. U ovom slučaju zaista vidimo da nešto nije u redu sa njim. Takođe, ako to povežemo sa tim da su njegovi drugari, njegovi bliski prijatelji, ne dolazite sa bilo kim na proslavu Nove godine i to u drugu državu, prijavili tek u 6 popodne. Šta su oni čekali? Da li su oni svi ipak nešto koristili? Ja zaista ne bih da prejudiciram i da ispred policijske istrage budem, ali zašto su oni čekali do 6 popodne znajući? Oni to su sve odrasli momci, morali su da znaju koliko je važno i da se hitno obavesti policija o njegovom nastanku. Ja bih zaista volila taj treći... Ali hledite svakako da pođemo od pretpostavke nevinosti. Da, ja se nadam da je taj treći scenarij, odnosno da je on prosto se nešto razočarao ili upoznao nekog, izašao i otišao sa nekom devojkom i da je negde sa nekim društvom i da će se javiti. Ja mislim da ne samo Srbija, nego ceo region koji je uključen u ceo ovaj događaj da bi bio najsrećniji da se to desi. To bi bio zaista najidealniji. I ja bih zaista želala da... Iako stresan, jer dešavalo se. Sve nas, budući koji pratimo sve to, a da ne pričamo o njegovim roditeljima, prijateljima, braći i sestre koje ima. Pogotovo što iz dobre porodice i da su to fini ljudi i ugledni ljudi, da mu otac sudijeva. Znači, ne verujem da je on upao u neko koškanje sa nekim. Ja se iskreno nadam i voljela bih zaista da to bude neki pozitivan ishod. Jeste, neko koji je danas čitav dan proveo na mestu gde je nestao Matej, tamo su i prethodni dana bile brojne ekipe, pored naravno pripadnika rečne policije, žandarmerije, je i bivši saradnik državne bezbednosti Boža Spasić. Božo, dobroveče, hvala vam što govorite za emisiju Aktuelnosti. Hoću vas pitati, vi ste danas bili tamo, upravo kad smo se čuli i dogovorili vaše večerašnje uključenje. Tamo su, rekli ste mi, bile brojne hrvatske ekipe. Kako vi sada sliku imate sa ovog događaja i uopšte kako hrvatska javnost gleda na ovaj događaj? Dobro večer, nadam se da čujete. Ja sam sinoć već stupio u kontakt sa hrvatskim novinarima, dao sam izjavu uključenje uživo u njihov program, jedna od najgledanijih televizija, i to je izazvalo velike reakcije u Hrvatskoj s obzirom na činjenicu da oni su došli tu pre 2-3 dana, dakle čim je događaj aktualizovan i ušao u javnost, ali je notorna činjenica da nisu imali nikakvih informacija, sve što su koristile informacije koje su bile na našim portalima i ono što je naša štampa i vi novinari počeli da objavljujete. Dakle, sve njihove oči su bile zapravo uprte u Beograd i ono što oni misle ili čuju šta se događalo. Međutim, tokom dana ja sam opet bio pozvan i zamoljen da dođem dole na to šetalište kod Betonhale i bio sam u kontaktu sa ovoga puta. Novinari su već prikupili i svojih informacija, obiljenih informacija vezanih za njegov, znači Matin život, njegov odnos prema porodici, njegove drugare i tako dalje, ali notorno je da se osjeća jedna atmosfera veće napetosti. Znate, kad već imate peti dan da ne možete da pronađete osobu, već nastupa jedna atmosfera napetosti u kojoj novinari jednostavno žele informaciju. Ja sam prisustvovao razgovoru jedne hrvatske novinarske ekipe sa svojim urednikom, verovatno iz Zagreba, koji je bukvalno u smislu tera da bilo koga pita na ulici nešto, jer kaže mi moramo imati vest. Dakle, oni moraju imati vest. A ono što je interesantno jeste da danas, govorim o nekom vremenu od podneva pa nadalje, gotovo bih rekao da se ceo Beograd preselio bio na to šetalište, ja da ga zovem Beograda na vodi. Znači, to je potez od Betonhale, idete non stop pored Dunava, od Betonhale do Beograda na vodi, to je potez na kome se zapravo događao ceo ovaj scenarij ovog traja. Verovatno po meni, ja nisam toliko optimističan kao Goca i moguće, mislim da je Renato tu zna šta se dogodilo, ali naprosto mislim da će ovo već naslučujemo da se radi o jednom tragičnom događaju. Ono što su novinari insistirali jeste da se što pre saopšte neki rezultati istrage, međutim i oni sami znaju da ni u njihovoj hrvatskoj pa i u svetskoj praksi vi ne dajete nikakve podatke iz istrage koji mogu ugroziti nešto, ono što kažu, ukoliko je on živ pa vi sada pustite neku informaciju, neko čuje pa mu kaže, on će dalje da ode u neku ilegalu ili tako dalje. Međutim, oni naprosto očekuju da se neko zvanično obrati, ali ne znaju o čemu da se obrati. Inače, duž reke Save, Renato zna verovatno gore za Dunav, dole za Dunav, duž reke Save danas je bilo nekoliko tih patrolnih malih čamaca, bilo i ovih limenih velikih čamaca, tu su pripadnici žandarmerije. Ja bih volio da upoznam tvoje gledalce, da kada se radi o pripadnicima naše žandarmerije, koja se bavi poslovima na vodi i njenim djurcima, oni se po svetskim standardima smatraju za najsposobnije u svetu. Ja sam lično svedočio nekoliko puta i gledao kako oni to rade i mogu reći da nema slučaja koji naša žandarmerija, to njeno gnjuračko odelenje ili odelenje koje se bavi poslovima u vodi i nad vodom ili pod vodom, veoma uspešno radi. Oni su otišli u taj pravac gde se smatra da je on ušao u Dunav i tu se nalazilo skoro 10 ekipa novinarskih, što naših, ali više uglavnom mislim da sam video sve nabrojene hrvatske ekipe i oni su sedeli i čekali. Ja pitam šta vi čekate, kaže mi čekamo da ga izvuku. Znate da to je, onda morate da im objasnite kakva je procedura, koliko to može dugo da traje i oni su sami videli kakva je voda. Naprosto dok sam ja bio tamo, odjednom je iz pravca Ade Ciganije naišao jedan, rekao bih, malo ostrvo drveća, granja, flaša, plastičnih i svog đubreta koje je verovatno neko pogurao da ide rekom, tako da su čak čamci morali da se sklone policijski čamci, da bi ih to ne bi okupiralo. Procurila je u jednom momentu vest, inače samo 3 policajca su štitile to područje, to je jedan plato tamo ispred Beograda na vodi, štitile to područje gde se nalazila ta 2 broda sa gnjurcima koji su pokušali da vide o čemu se tu radi. U jednom momentu jedna žandinjera koja je tu stajala, inače obiluje to područje žandinjerama, prostrujala je vest među novinama da je pronađen neki predmet. Zapravo nije to bio predmet, to je bio opušak jedan mali cigarete, očito da je on sumnjiv i on je odmah stavljen u najlon vrećicu od strane kriminalističkih tehničara i navodno je dat na kriminalističku obradu, odnosno na utvrđivanje DNK podataka. Naprosto nemate nikakve podatke. I još dozvoli mi dve rečenice. Ja sam analizirao i sa novinarima i sa mojim kolegama i sam sam analizirao kretanje Mateje, ovo o čemu mi govorimo i njegovo trčanje, film koji si upravo prikazala sada u svojoj emisiji, on meni deluje kao jedna dezorijentisana osoba. Njegovo stajanje kod taksija znači da je on u potpunosti izgubio smisao o prostoru i vremenu i da je želeo da uđe u taksi, da ga taksi odvede u restoran, ne znajući da se restoran iz koga je on izašao nalazi nekih 250 metara od mesta gde je on pokušao da uzme taksi. Dakle, on je bio potpuno jedna dezorijentisana osoba. Svakako da se radi, evo mi sad smo videli račune koje su Hrvati, ti mladi Splićani, napravili u restoranu. Tu se je naručivalo istovremeno i paralelno viski sa vinom i sa ostalim alkoholnim pićima i to se zna o čemu se radi. Skrećem pažnju na jednu informaciju koja je odmah potekla kada je započela ova istraga putem javnosti, da se govori o tome da je bio veliki red i gužva u toaletu ovog kluba. Naravno, to svako od policajaca će vam odmah reći da zna zašto je ta gužva ispred kluba, ispred toaleta, jer se tamo ide da se popuši ta marihuana, o čemu govori Goca, da se uzme neka tableta ili da se već uradi bilo šta, da se šmrkne nešto. Naravno da niko nije lud da to usred kafane radi. Tako da pretpostavljam da se ovde radi o tome da je moglo da se konzumira i alkohol u velikim količinama i da se verovatno konzumiralo još neki opijat. Tako da njegovo kretanje potpuno predstavlja jednu dezorijentaciju i ovi snimci koji su prikazani zapravo su skica onoga o čemu je govori predsjednik Vučić pre neki dan, da policija ima, evo mi sad vidimo, policija ima taj okvir kretanja. Skrećem pažnju još samo jednu rečenicu. Nijedna policija na svetu ne bi angažovala svoje resurse, dakle čamce, žandarmeriju rečnu, policiju rečnu i tako dalje, da nema ozbiljnu sumnju da se zapravo ova priča završava negde u reci. Božo, hvala vam što ste govorili za emisiju Aktuelnosti. Evo, čuli smo što kaže Boža Spasić, bivši saradnik. Renato, da li bi čitav scenario bio drugačiji ako uzmemo onu najgoru moguću stvar da njegovo telo jeste u vodi? Da li bi bio i u kojoj meri bi bio drugačiji scenario da su drugačiji vremenski uslovi? Kako se telo ponaša leti, a kako zimi kada je dospio u vodu? Momak koliko je spreman. Sad opet zavisi ako je stvarno nešto uzeo, koliko je sad u mogućnosti u normalnom nekom stanju rasuđivanja da se vlada na vodi i da obično ljudi kada, ja znam dosta ljudi koji su bili pod alkoholom pa su se udavili, koji su živjeli na reci i od reke, a sad, mislim, sad je sve to ono šta bi bilo da bi bilo, mislim, ali da je leto sigurno bi duže mogo da opstane u vodi, da se zakači za obližnje dole splavove koji postoje i brodovi, pa da zove upomoć nekoga da je svestan, da je priseban već sad, mislim. Ovo je ipak zima, ovo znači vrelo telo na hladnu vodu, znači to je takav šok da to nijedan organizam ne može da izdrži. Gordana, takođe dosta je poražavajuća i činjenica da njegov mobilni telefon je bio isključen onog trenutka kada je i njemu nestao trag. Jeste to zaista neobično, jer ako on u takvom stanju, kako deluje ovde na snimku, apsolutno ne deluje kao neko koji vodi računa o telefonu. A opet mogu i da mu ispadne telefon, da mu neko ukrade u kafiću. Znači, mnogo pre, ne znamo tačno vreme kad je nestao. Oni su primetili u 2:30. Međutim, pojavljuju se neki snimci i pre 2, tako da moguće da on ranije možda mu neko ukrao, ako on bio u alkoholisanom stanju. Meni je jako bitno da o ovome pričamo, pre svega zato što koliki je rizik. Vi ne znate šta vam ko donosi kad je alkohol u pitanju, da li se ubacuju neke droge, o tome pričamo već mesecima. Ovo nije ponašanje jednog samo običnog alkoholisanog dečka. Prilično je sve to dostupno. Pa u nekim medijima se pojavilo da je u pitanju krokodil, takozvana droga. Ona je 10 puta jeftinija nego kokain i ostale droge i prilično se pravi, da kažem, u domaćoj radinosti. Verovali li ne, taj krokodil sadrži u sebi benzin, hlorodičnu kiselinu. Znači, to je jedna stravična, kako se zove, hemijska supstanca koja uništava i moždane ćelije i organizam i po nekim podacima, da kažem, iz Grajzerove i iz drugih institucija, ko se navuče na krokodil, recimo, ne živi duže od 2 godine. Samo vam kažem koliko je opasna. Ali ono što je specifično i zašto meni liči na krokodil i eventualno što je rekao i Boža Spasić marihuanu, to je to njegovo ponašanje. Jedno i drugo, i marihuana i krokodil, izazivaju te halucinacije. Vi mislite da vas neko progoni, vi mislite da se odvajate od tela, vi ne znate gde se nalazi, vi ste dezorijentisani. On, Boga pita da li on mislio da je tad... Kažem, opet su to neke pretpostavke. Ko zna da li on pomislio da se izgubio, da je možda i u Hrvatskoj, pa mu je nepoznato i verovatno nije mogao da se snađe. To je jako je bitno da vidimo šta je zapazio taksista. Ja verujem da su ga već pronašli, da policija razgovarala sa njima, ali ni on ne možda da... Prema istini oca, taksista jeste bio. Jeste. Na saslušanju, naravno, mi detalje te nemamo. Nisu ni bitni tu detalji. Šta je on mogao da kaže? Da je neko trčao prema njemu i pokušao ga povezi, da on vidio da je dečko u alkoholičnom stanju ili već imao nekog mušteriju. Znači, neće tu dobiti neke veće informacije. Meni je simptomatično da su njegove drugare već pustili u Hrvatsku. Mislim da su njih trebali mnogo više da ispitaju kako su proteklih dana, kakvi su njegovi maniri, šta je on ranije radio. Kažem, zaista ono što sam pročitala da je iz ugledne porodice, ali opet postavlja se pitanje možda ga je neko pratio, možda je ta druga solucija, možda je naišao na neku grupu, da je došlo do nekog konflikta. Sve su to neke moguće scenarije na koje tek istraga policije. Vidim da se policija i žandarmerija i celo društvo da se uključilo, pa i ribari. Svi su se angažovali na Savi su i istražuju otprilike, ja mislim, do Beograda, do Šapca. I opet kažem, ne bih ja isključila ni druge mogućnosti i opet nisam optimistična, ali se naravno... Renato, spasili ste, rekla sam u najavi, zaista to je, po tome ste poznati, spasili ste na 30 ljudi. Kako se ponašaju oni koji pokušaju sebi da oduzmu života, koji su pod dejstvom alkohola, psihoaktivnih supstanci, tableta, kako god, i od onih koji ne konzumiraju ništa? Pa u principu šok, ono kad skoče u vodu, ta hladna voda ih odjednom otrezni i bukvalno vapa i za pomoć i za životom. Znači, svi oni traže pomoć. A kad ih ubacite u čamac, sa njima je retko mala komunikacija, kažem, ono imaju sliku, nemaju ton. Kad ih pitaš, retko ko nešto uzvrati, ali kad dođu u bele mantile, kad zovem odmah hitnu pomoć i policiju iz čamca već, kad krenem prema obali, kad vide bele mantile, onda već druga priča, valjda se malo i opuste. Bilo je priča, znači, devojka koja je zbog dečka skočila, ova skočila isto zbog škole, ova druga devojka od 16 godina isto zbog drugarice koja je sa njenim dečkom bivšim i tako. Ljudi koji su bolesni, koji su bukvalno odbačeni od porodice pa nemaju drugih načina da nastave život nego... Kaže, što bi ja živao, jedan čovjek kaže, što bi ja živao kad su me sin i supruga su mi izbacili iz kuće. Znači, to su neke traume ljudske, neke... Ali kad ih spasite, verovatno se pokaju za to delo što su uradili. Pa vidite ovako, ja sam uvek rekao ono, kad pričam sa njima, rekao, ajde kad se bude sve sredilo pa da dođete malo da pričamo, malo da se družimo, da pričamo malo o lepšim temama, kao važi, ali od tih 30 osoba samo 2 mi dolaze, 2 devojke. Ali jedna doktorka koja živi u inostranstvu, naša žena koja je bila gost pre 5-6 godina kod mene, kad smo pričali o ovoj priči, ona kaže, oni su vama zahvalni do kraja života, ali njih je sramota da vas pogledaju u lice, da sami sebi pokažu ili dokažu šta su radili. Kaže, njih je sramota, rekao, ali meni bi bilo puno srca da znam da sam uspeo, da sam im poklonio taj drugi život, da nastave da žive. Tako kažemo, ove dve lepotice koje su nastavile žive, koje žive punim plućima. Ali zaista ste im poklonili drugu šansu. Ali stvarno nešto najlepše. Ja sam najsrećniji kad jedno blagostanje u meni, kad to doživim i kad dovedem tu osobu, znači u meni je nešto najlepše. Meni je ovo nedole kao pokušaj samoubistva, o tome se radi. Da, napravili su prosto paralelu sa ljudima koji su pod uticajem psihoaktivnih supstanci, alkohola, tablete u odnosu na one koji to urade bez tih stvari. Pričali smo, evo, uključili smo putem Skype-a Božidara Spasića. Putem Skype-a sada uključujemo Uglješu Grgura, detektiva. Gospodine Grgur, dobroveče. Hvala vam što govorite za emisiju Aktuelnosti. Kako vi vidite ovaj čitavi slučaj? Imate li vi neku, bar minimalnu dozu optimizma kada govorimo o nestalom Splićaninu? Halo. Volite, u programu ste. Halo. Da li se čujemo? Čujemo se. Uglješa, Čujemo se. Pitala sam vas kako vi vidite ovaj konkretan slučaj. Ima li bilo kakve doze optimizma kod vas kada pričamo konkretno o slučaju nestalog Splićanina? Ne, pukla je veza. Pokušat ćemo Nebojšu Grgura tokom emisije da uključimo. Uglješa Grgura, recite mi, Gordana, evo upravo je i Božidar Spasić pomenuo da su na terenu danas bile i ekipe hrvatskih medija, naši mediji također svakodnevno su tamo, evo tokom čitavih ovih dana. Činjenica iz prethodnih svih iskustava da su mediji u mnogome pomogli otkrivanju raznoraznih i nestanaka i takvih opasnih slučajeva. Koja je to granica gde možemo da utičemo pogrešno? Nema granice. Kako da kažem, na policiju sigurno sam da ne mogu mediji da utiču. To je više uznemiravanje javnosti. Znate, imalo je slučajeva u kojima sam bila uključena gde smo mi eksperti za bezbednost iznosili neke stvari, pa su recimo ljudima koji su počinioci pale neke ideje na osnovu toga, ne bih sada da spominjem, ali zaista ko se bavi pravim istraživačkim novinarstvom može mnogo da doprinese, jer policija ipak ovo sve čita i možda navede na neki trag. Jeste, i vrlo je i razumljivo zašto je štura u izdavanju saopštenja na nekom dnevnom nivou. Ono što smo prvo mi postavili pitanje već prvi dan kako je Matej nestao, jeste kako to da u tom trenutku nije bilo uopšte očevidaca. Je li moguće? To je bila noć između 30. i 31. decembra. Taj deo Beograda je vrlo posećen. Kako to da niko nije vidio? Kako to da obezbeđenje koje je radilo po tim restoranima nije ništa videlo? Ta deca i mladići koji su tu, uglavnom su pod uticajem alkohola i svako gleda sebe, niko ne primećuje, iskreno rečeno, ko neko izlazi, ulazi. To je non-stop velika frekvencija ljudi. Ja verujem da ga ipak neko zapazio kad je izašao napolje, neko je krenuo kući. Vidimo i da trči čak pored neke grupe ljudi, mada iza njih pitanje je da li su ga zapazili, tako da ja verujem da to policija već otkrila. Meni je žao što su kamere toliko loših da se ne vidi jasnije i taksi vozilo i koji su sve ljudi oko njega, kojim se čak se ni on dobro ne vidi. A da li se sada istraga bazira na tim bezbednostnim kamerama? Jesu li to zapravo krucijalni dokazi, budući da mi nemamo ništa drugo? Koliko mi znamo? Ima policija, nemamo mi naravno. Ne može da se zanemari i ona sitnica. Ono što je rekao, što je možda nađeno tamo u nekoj sekciji neki opušak ili možda je nađen negde neki telefon, patika, sve su to tragovi. Sve su to kada se poveže. Zato je pravilno bitna ta rekonstrukcija. Znači, motiv, zbog čega on napustio, šta se desilo, da li je nešto konzumirao ili nije, pa zatim gde je otišao, kuda se krenuo da bi došli. Znači, sve nam je važno. I snimak kamere, i da li ga je neko video, da li se neko javio, da li se taj taksista javio. Sve to policija ima u vidu. Skidaju se kamere, kao što ste videli, njega pratite bukvalno od Betonhale do Beograda na vodi. Beograd na vodi isto ima kamere. Ako je tamo ušao negdje u vodi, sigurno ima neki trag. Ali je to sad u rukama policije, ne nama. Ja bih podsjetila, ja mesec dana pričam o tome koliko će biti problema, koliko svaki godin ima problema oko nove godine. Prošle srede bilo je 80, kada su pronašli Jovanu Marijanović na Zlatiboru, bilo je 84, ona je bila 85 nestala, danas ih ima 93. To znači da je za nedelju dana nestalo 9 ljudi. 9 od toga i još jedan mladić 2000 godište, onaj čovjek 65 godište. Znači, šta se tu dešava? To je onaj period i ovo što kaže kolega, da su se tu ljudi iskloni samoubistvu i, ne znam, deca bežanju od kuće. To je neka i novogodišnja euforija, ali i uticaj alkohola, opijata i svega. Mnogo više ima dilera na ulicama, mnogo, kažem, ljudi krađe po kafićima, nekog namerno društva. Zato, kažem, verujem da njegov telefon može čak i ukraden, jer čak i kad se ugasi, vi na osnovu bazne stanice možete da pronađete taj telefon. U ovom slučaju to nije. U ovom slučaju, ako je ukraden, onda se radi ometanje i vi ne možete nikakav trag, znači, da nađete tog telefona. Hajdete sad, evo, da probamo detektiva Uglješu Grgura da uključimo. Uglješe, se čujemo sada? Čujemo se, dobroveče. Dobroveče, još jednom vam želim. Kako vi vidite ovaj konkretan slučaj nestanka 27-godišnjeg mladića iz Splita? Odnosno, ko ću vas reći, da li vi gajite neku dozu optimizma posle 5 dana potrage za njim? Pa znate šta, 5. dan nestanka mladića iz Splita, on se zvanično vodi kao nestalo lice. Ali da gajim neku nadu, realno rečeno, ne gajim. Lično mislim da Nažalost, nesretni mladić nije živ, da se utopio, da je ušao u reku. Slažem se sa Gocom i sa Božom, sve ono što ste opisali i rekli, da gledajući onaj snimak kako on trči, što kaže Boža, on je skroz dezorijentisan i što Goca kaže, tu je uz alkohol sigurno su uzimani neki opijati. Ja verujem da je naša srpska policija odradila svoj deo posla kako treba, počev operativni taj deo posla, ispitivanja, ko je zadnji bio sa njim, šta su razgovarali, koga je video kad je otišao i sve, da je to sve urađeno kako treba i da svi putevi, nažalost, vode, da je nesretni mladić iz Splita pod dejstvom alkohola, opijata, nesvestan gde se kreće, gde trči, zalutao i došao i upao u reku. Hvala vam, Uglješe, puno na uključenju u našu emisiju. Renato, još jedan snimak koji se pojavio, mislim, pre 2 dana otprilike, jeste snimak muškarca u Savi koji pliva. Međutim, otac je rekao da to nije njegov sin, ali uopšte hoću vas pitati kao neko koji jako dobro poznaje tu reku, kako se je moglo da se ustanovi, došlo se do zaključka da to nije snimak od tog dana, već mnogo ranije da je načinjen. Po čemu to sve može da se vidi? Pa prvo po tom plivanju, znači to vremensko plivanje i tako brzo plivanje. A plivano je leđno pa prsno. Pa da, mislim, to ono više, meni je više liči to na neku letnju, prolećnu priču, i sinoć su kod mene u Suranu i jutro su bili hrvatski novinari, stvarno iz RTL-a i s ovih drugih agencija. Pričali smo baš o tome. Znači, niko od nas ne može, i roditelj što rekao, ne može niko da kaže da je to taj čovjek. Vidi se samo silueta, osjaj od mosta, svetla i da neko nešto pliva. Mislim, sada, kao što su rekli da se pojavio negde u nekom gradu, da nosi neku jaknu, mislim, ali to je sve tužno za roditelje koji... Tako je bila priča da je viđen u Rumi. Upravo to, ali to je za roditelje toliko pogubno i teško. Mislim, ne daj Bože, niko od roditelja da izgubi dete, to je nešto najveća kazna što postoji, ali sam taj snimak ništa ne znači i mislim da to uopšte nema veze sa njim, da je on na pola Save, pa pliva leđno, okreće se, mislim, to je, mislim, ne znam, može sve da bude i istinito, ali... Niko ne može to konkretno da potvrdi da je... Ne znam ni ko je dao taj snimak. Da, i to je isto... Pa ja sam sinoć čuo od ovih hrvatskih novinara da je to prodat snimak. Da je neko prodao taj snimak, da je... Da, i u tom kontekstu upravo je Gordana rekla koliko može da se naškodi dalje istrazi i pritom da ne govorimo o emocijama roditelja koji to gledaju. Ja mislim i ovom taksisti da je žao što ga nije primio auto. Sad kad gleda taj snimak i kad se vrti ovo, ja mislim da imamo najžalije što je imao ga ispred kola i što ga nije stavio u auto da ga vrati tamo gde je bio. Ja mislim da imamo najžalije sada. Da. Gordan, evo, rekli smo, dakle, sve patrole, rečne policije, ronioci su tamo. Kako se u praksi završavaju ovakvi slučajevi nestalih osoba? Ja sam rekla sva 3 scenarija. Znači, od trgovine ljudima do davljenja, do da je negdje... A šta je vama, da kažem, najlogičnije i najpribližnije nekom vašem iskustvu i vašem poimanju cele ove situacije? Ja se zaista plašim da i ono što su Grgur i Boža Spasić rekli, da pod uticajem droge, koliko god je on bio spreman, ako je bio blizu vode, njegovo telo će negdje, nažalost, isplivati. Kažem, ja zaista i verujem ceo region ne bi voleo tako nešto, ali jako je bitno da o ovome pričamo i da upozorimo roditelje šta se sve dešava. Meni zaista nije jasno ako jedno društvo izađe i ako nas 5 treba da se vrati. Zašto bilo ko, ja imam neke slučajeve gde su korišćenje droge za silovanje, pa eto, drugarice su rekle da su pustile svoju drugaricu da ode. Gde ste, bre, ljudi pustili? Vi ste zajedno došli. Kako je to društvo danas? Kakva su ta deca danas? Znači, vi ste u stranoj zemlji. Mi roditelji ili društvo celo? Pa i roditelji. Ne znam koliko su deca pod društvom, koliko je to njihovo, eto, oni su svi samostalni, možda su baš roditelji ti koji su pogrešili, pa možda to ne mogu da zaista znam. Verujem da nijedan roditelj možda nije ni svestan šta njegovo dete radi u kafiću ili bilo gde, ali definitivno jeste bezbednost dece, pre svega na roditeljima, zatim na školi, i tek onda na policiji. Znači, mi kao društvo o tome moramo više da pričamo. Mi ovdje pričamo o realitima, o strašnim nekim stvarima, a niko ne priča šta se dešava u tim kafićima, na što sve može da se desi. U naše vreme nismo ni nam pala na pamet da će neko nas drogira u kafiću. Znalo se gde se, sada narkoman ima svuda, više nijedan diler ne izgleda kao neki probisvet. To je dečko u markantnom modelu, lepo izgleda. Da li će nam staviti u piće? Ja lično kad odem u kafić i kada vratim piće da otvore predamnom, oni prevrću očima. Nemojte mi prevrćiti očima. I onda verujem da nekom dečku, nekoj devojci je ono kao ajde, kao hoće. Ali čini se, mislim da ćete se složiti da te stvari nikad nisu bile dostupnije. Nažalost. Sada potpuno pričate o tim nekim davnim vremenima, nije to toliko bilo dostupno. Ima nekoliko istraživanja, recimo bolnica Vita je čak radila istraživanje. Deca apsolutno nisu svesna štetnosti droge. Njima je to za zabavu. Neko će radije da da 50 evra za ekstazi nego da plati 100-200 evra neka pića, neke ture pića, da bi on eto bio vesel, da bi bio raspoložen. I ono što je najgore, oni zaista misle da je to kontrolisano, da droga, postoji kvalitetna droga, bolja droga. Ne postoji, ljudi. Droga je droga. Droga je bolest zavisnosti. I to je ono što mora dete svako da zna. Vi ste budući mušterija. Ja ovdje ne znam da li su oni nešto uzimali svojevoljno, da li im je možda sipano nešto u piće, ali o tome mora da se vodi računa. Da, mi smo tokom prethodnih dana imali prilike da pročitamo izjave i vlasnika lokala i drugi koji su bili u istom lokalu, tom Gothic, sa ovim društvom u kojem je bio i Matej. Hajde sad pred sam kraj emisije da uključimo i Nenada Šipku. On je forenzičar. Gospodine Šipka, dobroveče. Hvala vam što govorite za aktuelnosti. Do sada nije pronađeno, bar zvanično nije saopšteno da je pronađeno bilo šta od predmeta što je pripadalo nestalom mladiću. Kako vi vidite epilog cele ove priče? Dobro veče. Ja baš nisam u potpunosti upoznat sa ovim slučajem, osim ovo malo što sam večeras slušao. Složio bi se sa Gocom da su prerano ili premalo ispitivali njegove prijatelje, da je tu trebalo da ima više aktivnosti, da se sazna nešto o samom događaju te večere ili nešto iz događaja iz života mladića. Nešto lično nisam ubeđen da je telo završilo u reci. Iz ovoga, kako sam vidio večeras snimke, da postoje snimci kamera gde se vidi i gde je u stvari otac identifikovao svog sina, da se on nalazi na ulici. Sigurno bi trebalo uhvatiti taj jedan trak kao ono nit na klupku i sada od te kamere koja ga je snimila pratiti redosledno kamere ako i gde postoji u okviru te ulice da bi se probalo rekonstruisati njegovo kretanje. Znači, po meni ovdje je ključ, na osnovu ovoga što sada imamo, ključe u nadzornim kamerama koje treba zaista detaljno preispitati sistemom koncentričnih krugova da se vidi pod broj 1, da li će se na nekim kamerama, na snimcima tih kamera videti to lice, a sa druge strane da se vidi da li neko ide za tim licem. Ne bih se bavio nagađanjima, još je prerano. Znam da sam sa Gocom i s Uglešom Grgurom, neću reći pogodio, nego rekonstruisao ubistvo porodice Đokić, da kažem gotovo tančina. Slažem se sa Gocom u mnogim stvarima koje je rekla, ali ovdje bi opet ostavio policiji da je ona u najtežem zadatku da prvo izanalizira kamere video nadzora koje sam siguran kriju ključ u rešavanju nestanka ovog mladića iz Splita. Stigli smo do samog kraja emisije Aktuelnosti. Gordana, evo za kraj da vas pitam što se tiče policijske istrage, jeste li vi zadovoljni tokom kako je ona išla, doduše još uvek traje? Je li policija mogla nešto više da učini što nije? Po onim podacima što ja raspolažem i znajući kako je naša policija, mislim da odlično obavlja svoj posao i da zaista su angažovane i sve bezbednosne snage što se tiče ovog događaja. I ono na što sam posebno ponosna kad je naša policija, to je ta regionalna saradnja koju mi imamo sa drugim zemljama. I mislim da je ovdje jako bitna saradnja sa hrvatskom policijom i sa njihovim službama kako bi se dobila adekvatne informacije. Ako je neminovno postoji ovih dana. Jeste, o Mateji, o njegovom kretanju, jer kažem, ono što je bitno, pored rekonstrukcije samog događaja, čime se on bavio, šta je sve radio, da li imao neke ekscese, da li se to dešavalo ranije. I ono što je i Šipka rekao, mi nigde, ni na jednom snimku nemamo da on prilazi vodi. Prema tome, zašto se toliko fokusirala policija na vodu i na to istraživanje, odnosno na tu pretragu, to će pokazati. Zaista verujem u policiju i iskreno se nadam da će se rasvetiti ovo. Da, Šipka kaže upravo ono što nismo baš te stvari slušali. On je rekao da treba da se prebaci na kopno. Više smo nekako povezali i jutro su stigli ronioci. Više smo nekako prebacili tu priču na Savu. Nije prebačeno na kopno, kako se zove. Znači, proverava se i u Rumi je policija bila i u centru grada i gde god je prijavljena svaka. Ja zaista molim da ljude koji imaju bilo kakvu informaciju prijave, ali da ne bude nekih slučajeva kao što je bilo ranije da se zloupotrebi tako nešto. Ne, policija je apsolutno na terenu, znači žandarmerija. Jedno što kažem, eto, svi znamo gde se to desilo, pa su sve kamere tamo usmerene i svi dolaze, naravno, i u kafić da ispitaju i vlasnika i obezbeđenje. Samo, kažem, mediji su možda više fokusirane, policija nije sigurna. Ali ima onaj zadnji snimak kada on prolazi i noge mu se vide kako silazi dole niz reku. Taj snimak postoji zadnji. Jeste. Gde mu se vide lepo noge kako ide i kako silazi niz stepenice. I zato se upravo povezali sve sa Savom. Jer ga nema na jednoj i drugoj strani, nigde ga nema. Znači, jedina solucija je bila reka. Jer si išao niz stepenice i tu se završava snimak. Znači, nije se videlo da on izlazi, da se vraća sa tih stepenica gore. Nego on je sišao dole i tu je bio kraj. Više se nije vraćao do dole. Da, Renato, vi ste poznati kao dobar prijatelj rečne policije, a kako i ne bi. Rečna policija svakodnevno sada je tamo u svom punom kapacitetu. Da vam se zahvalim u ime svih koje ste vratili u život i dali im drugu šansu. Koja je vaša poruka za kraj emisije? Pa, poruka, evo samo da kažem da pohvalim tu rečnu policiju. Ja sam sa njima zadnjih 30 godina stvarno prijatelj, baš su moji prijatelji i drugari. I jedan drugom pomožemo bilo šta na reci kad sam ih pozvao da nešto urade, da snime, da vide neki ekscesi, barže kad udaraju u stub od mosta, davljenje. Znači, stvarno su perfektni, žandarmerija, ronilačka ekipa, isto je dosta drugara iz ove ronilačke ekipe imam. Ali poruka je da je život mnogo lep i da ga čuvamo, da budemo prijatelji jedan drugome i da pomažemo, jer danas je najbitnije biti čovjek samo. Tako i da završimo. Hvala vam najljepše što ste gostovali. Gosti emisije Aktuelnosti bili su Gordana Mišev, stručnjak za bezbednost, i Renato Grbić. Hvala i vama što ste nas gledali. Hvala još jednom i prijatno večer.